I pozdrav YouTuberi, moje ime je Šone, dobrodošli u novi klip, da. Ovako, sa mnom su danas tu ko? Dva jebača, najjača, ali uče, razumiješ, propaliteti, da. E, mi smo isti tim, ba, pazi ovo. Alo, majmuni, ba, prvo se predstavi, pa onda pričamo. E, čao, ja sam Mr. Brother. Čao, dobaj. Koji je isti tim, bolan? Da, nismo budale, igramo danas Tour Force-a, da, bukvalno, jeste, alo, to je to, kako ovako zobra profesionalno ispadnem, bože, ako nisam u kadru, znači jebaću te, ovaj pip, ne zamjerite, no, Mihću, nisi ti dugo eksplodiru, a? Hiiii, zajeba se, odmah, šta je ovo, koji, vas dvojica u timu, jebem li vas u usta? Dobro. Ne guraj me, pade. Dobro, ako ćemo, gledaj sad kad Šone su ozbilji. Znači, 2-1, nije to fair, druže. Nije to fair, sad ćemo, alo, još znate i pucat, bolo, alo. E, meni pada kiša. Nemoj strada pada kiša, možda i meni pada. A kako me dodirneš i umrem odmah, kako to? Pa, druže, možda znaš ono, za E, znaš, kad eksplodira, vidi Mihća nešto, pa. Ne, ti ja pojim. Jebate Mihću zid, ovaj, spasite zid, to sam ti htio reći. Ja sam nov ovdje. Ej, mi vodimo ovdje. Pa normalno da vodite vas dvojice, jebem vas u usta ja. Ovo je nefer, ljudi, nema veze. E, pojem smo dobili. Što ba, nemoj srat, nema veze. Brother, GG, bolji smo od Šoneta. Sva polako ba, polako. I tom njegovom novom klipu. Aha. E, da, danas izlazi još jedan klip u 5 sati i također da i još jedan izađe još 20 klipova. Još 7 youtubera izbacuju klipa. Vama je zabranjeno pucat. Pravedno. Jel? Da. Gdje piše? Ba dobro, ja kad kažem, znači zabranjeno. E, Mihću, ja se zajebo, vidi ja se zajebo. Nisam Mihću odleti u pičku, man. E. Oti vamo, bale. Al nije tu, vidi jebem vas u usta, pa nemojte mi ovu rad. Bum, jao. A što nema onako više timova od dva? Pa, bilo bi više, ali ne znam što. Ne vezi, ja sam plavi. Ne, mi vodimo opet, bote. Pa ja ti kažem, laka igra je, bale. Ma, ali šta laka igra je, bema susta vas dvojica, nije ovo fair. Nije 100%. Ne znam da li je fair ili nije. Opet smo pobedili. Jebaću vas ja sad. Ja ne znam kako ovako prosto igra, ne znam što si nas zvao da snijemo ovako. Šta imamo, brate? Pa jebem vas usta, nisam mislio da ćete biti vas dvojica baš u timu. Ajmo marš dole, bas, toke, jedan ono šamar nogu udari. Moršo pičku, maj. Gledaj se ovo, od vam. Joo, malo sam se sjel. Vodi, brr. Joj, au, pornića. To je to. Joj, ovako kad ne znam. Ma gdje vam Mihću, skloni ovo auto svoje jebete u usta. Smijeta mi auto nje. Evo, gledaj ovo. Pa ja se ovdje jebem. Neću da psujem. Ne, ode ja. Eto, izgubiš one. Ovako. Ma nije fair, ja ti kažem, nije fair. Daj bre Šone, daj nešto teže da igraš. Ne fair borba, youtuber. Nabijem ja vas dvojicu nakurat svako javno, ovaj, nije vam to u redu, čekaj ba, moramo skontat ne, slušaj sad, ajde ovako da vi ne pucate, može tako? Ajde, može. Ne, ozbiljno, pa vas dvojica ime vas u usta. Ajde, može. Eto, dogovoreno. Runda broj 2, Tour Force 5 mapa, nemoj stračno, ne molim te. Koji je ovo auto, bote? A? Šta misliš? Ajde pogodno. Aj, jes, kurac moja, ne znam to odno je. Ja brader okrenuo. Te, tu. Samo vas dvojica se okrećite. Jao. Gledaj ga što se mučio. Gledaj da ti pokupim ovo. Ja neću gađati, ja ću da pokupim ovo. Šta ćeš da mi pokupiš, bro? Pa ovo. Pa to. Pa pokupi. Iiii. Jaoj. Sad bi ja opsovao, ali neću jebem ti hljeb. Ovaj. A kad si ti psovao? Ma nikad ja u životu psovao nisam. Ja dalje od Boga ništa opsovao nisam. Opa, bum, ajmo dalje, a šta hoćeš, jel vas dvojica, to što se vi ne znate stalaz, to što ja ne znam, mislim, opa, ajmo, to je to, pa šta ću vam ja, gorim, eti, izgubit ću, nema šanse, 2-0 gubim, šta me lupaš ti, bok te, koji džav, pa 2-0 gubim, brad, Ne. I na kraju kaže šta ja lupam, razumiješ? Točkuj ti ostali, bote. E, Šone, dobro su ti naočari. Kome? Idete, vidim sad, ali... Aha, a to, hvala, Zobra. Evo ti ovaj, pozdrav. Joj, Mihću, jesti, brate, ja u životu ne znam ovako upasko ti.
Ajmo. Bum, Miću, pogide, to je. Jojojojo, o, ko to puca, jebem ni ga u usta, čuo sam nešto. Zobra, nemoj mi se igrati za leđa, zobra. Ma nisam ja to, nisam ja. Jok, otac moj, Dušan. O, pozdrav za mog Ćaleta. Jo, jako što, ezam. Pričajte nešto, jebem vas u usta, evo, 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 pa mi, snimate mi za YouTube, pička vam, a? A? Uživili smo uživili se u igricu, znači igrice. Mogu ja da kašljem umjesto da pričam. Možeš, možeš, možeš. Gle ga, inače, Zobra je bolestan. Zobra, Zobra je bolestan. Like za Zobro, eto, što je bolestan. Halo. U, je, halo. Ma šta? Ja, pa opet smo pobjedili. Pa meč, vidim, šta je ovo? Evo, istina, ispade mi. Jel? Bombona. Šorne. Halo, nabijem vas na kroz. Pa ti reći da će ovo da bude zanimljivo. Ma daj, pa bi... E, Sašvi, idemo ljudi u drugu ovaj, drugi meč, ovaj, Lega. Eto, oni su pobjedili u ovom prvom. Evo ti, ja. Nabijem na vas, nakrat, he. Evo, tebi jedan like, ja sam ostavio like. Okej, znači, evo nas i Turf Wars, znači šestica, da. Ovo je dobar mapa, ovo sam ja igrao, da. Šone je postavio druga malo pravila, sad je pravedno, znači sad će da bude pravedno, sad ćemo da vidimo ko igra. Ako šta si ti svira, postavio, bre? Ha, bre. Dođi vam, džeste. Idemo jednog po jednog youtuber, mislim ono fino, kulturno, razumiješ, ja ću to da sredim. Odi vam. Ajde, prekinj. Odi vam, ne molja vas ga... Jo, gledaj se, znam se, ubijem te. Da sam te ubio, kurac, ja, sebi osjeku, dobio bi 2 milijuna pregleda. Znači, kako kurac, nećem mu poklipa. Ko vodi, ko vodi, sino, ko vodi? Okej, okay, ja još vodim malo. Ali ne, pričajte nešto, imamo... Pa ti imaš brža kola, nije fair. Čuj, brža kola, druže, s normalno. Pa gdje si kupio kola, aj mi samo reći. Nisam kupio, nego dobio. Mislim, gdje je ta peca me na ga, ovaj... Još te ga omaši, jo. Rockstar mi poklonio, kaže, evo ti što ne, specijalno, brati, za tebe. Ja, ovdje najgore, bote. Pošto su najjači ovoj GTA 5, imate li vi šta reći na to najjači? Šta je ovo? Jel da kažeš ono da ćeš da izgubiš? Skrijeće mi sam, jebim li mu mrvu da mu je... Jo, dobro si se vre. Pa da me jebim nic! Ja, ja, ja! Ne. Orange. Uuuu, pobjeda, opet! Opet, da, opet. Sad ste jeban. Gde je ovo prvi put igram? Da si ti poginu, nekak, nije! Nisam! Nemoj me jebat, brate! Ja pokupi ono te gađu. Nabijem te na kurac, ba. Druže, nije to u redu, ali ne vezi. Da ti pokažem ja kako se ovo igra, e. Nemoj materije, ajde da vidim. Gle, raspada mi se auto, dobro, hvala ti. Ništa, brate, uvijek. Ne, ja sam umro. Pa nis ti sam umro, znači tu posljedice od mene ti ostale ovaj. Kontaš, Mihću, šta je s tobom, brate, nemoj mi se previše skoncentrisati na igricu, ba, i... Ti majke ti, vidi djece ti! Samo se vi kodite, vid Pink osvojio, pa daj! Ko će osvojio, pa Šone najjači. Pa daj, bre, bio sam prvi. Ište sad dole, hashtag Šone najjači. Jovaj, samo s tebe ne trenirao. Čuj, pa najjači bolo. E, ja skočim i pucu onako u padu. Nemate vi, djeco, pojma, sad ću i kako musat, jer i ja... Jaaaj. Jaaaj. Miću, ja ne znam, brate, kako ti ovo izbjegniješ, ali ozbiljno ti kažem. Znači, ono... Kako si izbjegao? Ko? Pa, brader. Aha, pa to nije normalno, ali ne veze, sad što ona igra ozbiljno pravo, mislim šta reći, koju poslugu postrati, opa, bum. Ijooo, jel me jebeš? Pa kako sam promašio ovo? Ma daj, da bi još nabijem te nakurat. Što nisi? Ne, ode, ja moram. Kako orange? Kako orange? Mario. Ma ovo je prevara. Znači, mislim da znate. Šta, ja sam pobjedio? Ma to, ko je bre? Šta si ti bol, pobjedio bol? Pa dva. Počeš sad? Koje sam dobio? Ne. Napusti igricu. Alt F4. Java, napusti igricu, druži. Mišću, vidi koji za tebe, Mišću. Mišću, bro, joj, nemoj bježat, Mišću. Ajmo, maš dobro. O, vidi Zobra, Zobru ne moraš ti ubijat, on sam ubija, brad. Znači, Zobra najjači. 100%, bro. Nema šanse da dobiješ, nema šanse. Ma daj, ovo je namješteno. Ajmo sad dole. Šone King najjači. Of ono. Šta da vam kažem? A? Dislike, naravno. Zentorno. Ma druže, ja sam vino, pa ti uzmi, ne uzmi šta hoćeš, boli mene kurat. Znači, Šone, win. Runda broj 2, da! Turf Wars 6, nemoj srat, molim te. Ajmo dalje. Mišću, jebem te u usta, ajde, gdje si? Teraj se, bre. Ajde. Čuj, teraj se. Ovo,
Da ga čujete malo prije, sad neće, zato što zna da će ovo mnogi da, da vidi, znaš. I sad ovaj neće da psuje, Miću, psuj slobodno ban, ja sve stav pip, ajde, opsuj nešto, ajde. Od vam. O, da, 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 da. Pip, pip, pip. Opa, o, ja sam te dočekao, znači. A šta me u vazduh dižeš? Joj, ja sam te dočekao, vrate, e, nema šta. Šta je ovo, ma ovo, Mić, ovo je bio, šta je ovo? Joj, gana. Šta, kako a, sad daj, blue? Ma ne smije ovo biti. A kako o, može ovo, blue? Ovo, ja ovo to više. Ovo, pa kako ovo ne smije može? Biti. Ovo ne smije se dešavati. Ovo se na ne smije meštaljka. A, Mihiću, ne smiješ vodit Mihiću, ne smiješ da vodiš, zaklaću te. Ne, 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 ne. Round winner. Ne! Round winner! Oj! Jesam ja dobio? Nije! Ko je dobio? Sam ja, ja dobio. Bože. A daj, pa imao sam najviše. Mrvu! Mržu pičku materin. Oooo! Ginem, ginem, da ti skinem haljinu što šušti. Ova ja, pljušti, pljušti. Pljušti. Gle kako se osvaja, gle pola sam osvojio. Nemoj se vozikat, nemoj mi se nada previše, zato što ja ovdje ni nemam, znači, ovo je moja igra, znači, pa naravno to da vinaš kada si uzeo brži auto. Čuj, brži auto, druže, nisi mogu birat, znači, kako te zatekne, ja zatekne. Ja se mogu da biram, ne znam ma, tebe. Šta si mogu da biraš? Auto. Auto si mogu da biraš, ja jel sam da. Lud, jel se stvarno to može. Bio onaj skuterčić ili ovo? Skuterčićem ovo, nemoj srat materin. Kako si ti osvojio? Pa druže, zato što Šone igra profesionalno, razumiješ? Pa sad ću ajde, ja ajde, vozi brže e, malo to. Momci, vozi brže. Nice blue job, a. Šta je? Jeste čuli? Teraj se. Opa! Jao. Vidi, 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 zori što se naljuti, vidi. Vidi, vidi, vici. Kaže, a najjače kad imaš bolje auto, a isto auto, burazor, znači isto auto 100%. Znaš kako se kaže, vendi, ma, vidi, vidi. Ma lagano. Lagana, jedna prva lagana. Ma si i malo Minecrafta ba izludija. Gle, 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 gle. Šta je ovo ba? A daj ba Miću. Jao. Još je. Vidi gle. Čuj lagano. E, imao sam najvi, imao pola. Čuj Miće nešto lagano kaže. Čuj, sad ćeš ti Miće se smješkat. Sad ćeš ti se smješkat. E, posljednja runda vjerovatno. Misli ono, čuj ga, e. Pa zna on se, se rade, pa ja već sebi zasiguru win bolam, gleda, ajde da skladimo da će pobijeti, u šta hoćete, evo u šta hoćete da se okladimo da će winat. Aj daj, pa šta iz, kliže ovaj. Jel hoćete da se kladimo da će winat? Neću. A što? Neću nešto da hakuješ. Neću, nemam šta hakova, tebe sve snimam, sve, sve ono profesionalno, opušteno, Miću, pa prekriješ facecam. Taj deo gdje piše kill aura. Šta ima još? Šta da vam kažem, i dalje smo ja Impe, brat konkurencija, jedini u... Oho! Jel ovo on pobijedi? Ja reko pobijedi. Kako loser? Ja reko pobijedi! Kako loser? Naranđastio se krug! A druže, ne znaš pa igrat Međede jedan. Ne znaš e, igrat Međede jedan. Naranđastio se krug skroz. Na pust to šta se naranđastio, ne naranđastio. Znači... E, neću, Alt F4. Druže. Neću da igra. Kratko i jasno. Zobra riječ kvitu, aman. Tako da YouTuberi, ukoliko ste uživali u ovom klipu, ostavite like, shareujte klip, subscribeujte se na kanal, posjetite za Zobru i ovog mrdunju crtu ma brokera. Ma nemoj mi posjećivati, šta? I... Dobra, ajde, Zobra riječ kvit, evo, mi ih dislajkujem, et. Kratko i jasno, pogledajte ostale klipove, end pade mikrofon i pozdrav od Šoneta.